Ali ja mogu samo da kažem da Vojska Srbije uvek u svoj narod, pa i u teškim situacijama, po naredbi predsjednika Republike, vrhovnog komandanta Vojske Srbije, načelnik Generalštaba koji je ovde i prisutan, je izdao sve potrebne naredbe, odnosno uputstva šta Vojska Srbije jedinice treba da rade na terenu. Mi smo na raspolaganju u koordinaciji sa ministrom Gašićem, odnosno ministarstvom unutrašnjih poslova, sektorom za vanredne situacije, sa lokalnim samoupravama, jedinicama lokalne samouprave Novom Pazaru i ovde u Tutinu, da pomognemo sve ono što treba. U Novom Pazaru su angažovali deo ljudstva i mehanizacije od strane Vojske Srbije u skladu sa zahtevom štaba za vanredne situacije opštine Novi Pazar, a evo ovde smo i sa predsednikom opštine Tutin, još jednom potvrdio, ako nešto bude trebalo, da će Vojska Srbije u skladu sa svojim kapacitetima sve uraditi. Naravno, kažem, u koordinaciji sa ministarstvom unutrašnjih poslova smo svi zajedno i bez razlike ko je zadužen za koji resor, tu je s nama i ministar Memić isto, i kao što vidite da smo svi zajedno, nema razlike ni u kom smo delu Srbije, ni kog vodi kakav resor, nego svi zajedno da pomognemo građanima. I naravno što je gospodin Gašić rekao, a ja to iz nekog prethodnog iskustva, mnogo zavisi od samih građana, nas samih, da ne gradimo objekte tamo gde nije predviđeno se gradi, da ne bacamo otpad tamo gde nije predviđeno za odlaganje otpada, jer posle nam đavo bude kriv kad se dese neke nesreće i onda samo krenu istrage zašto nam se nešto desilo, a ne bavimo se uzrocima. Tako da neko, ovo još jedna bude opomena za sve nas. Kad kažem sve nas, ne govorimo o administraciji, ne govorim i o svima nama kao građanima ove države, ovih gradova, ovih opština. Tako da upamet se svi. Da ne bude samo onda vojska i policija desu, nego da ne pravimo kuće na potocima i na mestima gde ne treba se prave kuće ili objekte.